super. Odatle negde, batajte pravac, kako bude bilo u vetar, imat ćete gore sad, ja mislim. Ti si. Da, evo ga Hrist, iznad. Evo Kiti, evo aj sam ja imao. Sad ima, deda. Treba ti samo za jedan lep, znači. Ja imam svedoki, pa... Hvala prvo. Čujem. Deda, jedan, deda, dva. Jedan. Ajmo, prvi lep, ko je opravljen? U prvom lep. Koji si avion? Drugi? Prvi. A koji? Ne, prvi. Apela, dobro, ali razum, brate, mislim da razum je malo, a? Ovo je gutica na vetar, je? Ovo se da mi daš kao uvek, evo da ja se. Eto, ne može to, ne može se spraviš. Momci, momci, slušaj, momci! Ej, to, sedneš ovdje, uvedeš mi vajta. Svarotku, uhvila se cediš te kupa. Ovako, kako sam rekla. Tako. Ovo je bilo dobro, momci. Ne,
Ajde, golube, mrčo! Skupi noge! Može, vrata! Može! Može, lihke! Ko je prvi?